Dobrodošli dragi moji na kanalu Lenormand Ela. Danas radimo jedan vaš predlog koji ste vi tražili, ko vam to dolazi ili ko je potajno zaljubljen u vas i hoćete to priznati. To će vam biti prva grupa, ova predivna kartica. Znači, ko je potajno zaljubljen u vas, možda znate, možda i ne. Druga i treća grupa, to će biti ova kartica. Znači, ja ću vam dati koji trenutak da mi se opredelite. Prva, druga, treća. Znači, ono što vas privuče prvo, da li broj, da li karta, nebitno, uglavnom da, ako se dvoumite, kažem, uvek poslušajte ove grupe. Ajde da vidimo. Pozdrav za moju prvu grupu, svi što ste mi birali ovu karticu, znači, ko je to zaljubljen u vas i da li dolazi da prizna to ili ostaje ovako. Ipak kartu, oprostite, koju ste birali, negdje mi govori da je to osoba iz krug vaših prijatelja, osoba koja jako puno razmišlja o vama. Imamo mesec, krug vaših prijatelja, kažem, za početak. Hajde da vidimo do kraja čitanja. Ko je to? Ko je zaljubljen? Možda znate, možda i ne znate. Broj 3. Hajde da vidimo. Ovo je neko ko je jako povređen. Ovo je neko ko, ne znam, ja bih rekla da je ovo, ajde da izučimo pa ćemo da pričamo. Jako puno analizira stvari. Ovo je osoba koja je prešla neku situaciju, da li s vama, vidjet ćemo do kraja čitanja, situaciju koja ukazuje na to 10 mačeva uz 3 mačeva, znači osoba se povukla ili nešto je ovo na daljinu. Priču koju ja bih ovdje rekla, dosta osoba koja analizira. Ovdje imamo vazdušnu energiju, vatrenu, za sad, znači osoba koja se bori sama sa sobom, sama protiv sebe, da. Znači, kao da smatra da jednostavno ovdje unutrašnji konflikt. Ova osoba se jako muči i bori sama sa sobom, znači posmatra vas, gleda vas, a da li će da priđe ili ne znam. Znači, vi ovoj osobi se itekako dopadate, ali vidite kako ovdje imamo ovna, strelca. Ova osoba je, dragi moji, u vas vidi nešto u smislu onom da ipak dolazi ovdje do kontakta i do komunikacije, ja bih rekla. Znači, da li poznajete ovu osobu? Da, 2 puta asa, tako da bih rekla da ovdje, ako, znači, se pitamo, vidimo neku bol kod ove osobe, vidimo da je nešto nesigurna, kako god, ali vidimo da vas želi. Carica, vi ste za ovu osobu ni manje ni više, samo okrenite u svoj rod, tako da ovdje dominira vazdušna energija i vatrena energija, tako da bih rekla da ona neko vrijeme analizira šta će i kako će. Mislim da je sad već spremna na neku akciju. Ovo je definitivno osoba koja, na dnu špila imam karte koje mi ukazuju na to da se povukla, ali ipak karte koje kažu da ova osoba još uvek vas nekako drži na oku, bez razlike što je bilo na početku. Možda bude priča da ste započeli neku priču i ovdje je došlo do prekida. Da. Ajde da vidimo, ja bih rekla, da li poznajete ovu osobu. Po ovu kartu što ste birali prvu, rekla bih da da. Ali je ovdje došlo do neko nerazumevanje. Nekog je ovdje povredio ili jednostavno je bila prepreka i daljina. Daljina, znači, kao da u tom trenutku, momentu niste mogli da se snađete
i jednostavno došlo je do prekida. Da. Hajde da vidimo da li poznajete ovu osobu i da li je bila neka priča, da vam bude jasnije. Da, moguće je, vrlo verovatno, pa 90% da je ovo ljubavni trougao. Vidimo ovdje neka pravila, vidimo ovdje neke situacije koje ukazuju na to da moguće da ste vi i ova osoba bili pod utjecajem treće osobe ili ne znam kako god i da. Definitivno ovdje za veći dio je bila neka priča. Sad ne ulazimo koliko duboka priča, znači, ali moguće da je, znači, ljubavni trougao. Vi ovu osobu definitivno znate i imali ste neku priču. Da, ljubavni trougao i umešala se treća energija, treća strana, nebitno, ili možda treća životna situacija. Da. Ovo je osoba, ako me pitate, da. Za manji dio bih rekla da pitate, ovo je osoba koja je jako svoja, jako dominantna, osoba koja dosta je rado viđena u svojoj okolini, ali i dosta cijenjena osoba. Da, definitivno ovdje je bilo ljubavi po ovim kartama, ali nešto mislim da ste prekinuli zato što je ovdje takva energija, znači povezanost strast nikad nije prestala, to da se razumemo i po kartama koje smo dobili, ali vidimo da je ovdje i vernost. Znači, kao vi možete budete, ne znam, s kim hoćete i koga hoćete, ali on kako god je uvek tu negdje u glavi ili u srcu, da. Da, jako osoba koju sanja. Ja bih rekla da vi, dragi moji iz prve grupe, već znate o kome se radi. Da, ova osoba vas posmatra i ono što ja vidim šta će ova osoba preduzeti. Ova osoba želi, dragi moji, susret. Ova osoba želi susret, razgovor i vidite kako. Imate osobe koje su protiv ove konekcije. To definitivno, možda je zato i ovdje karta 10 mačeva, da bol, tuga, znači 10 mačeva karta je jako loša karta, ali ovaj ciklus uz 10 mačeva osoba se opet digla i rekla bih da sad analizira stvari. Da, dosta spora energija, moram da priznam, ali rekla bih da ova osoba želi da vam saopšti, pa se povuče. Pa ima je, pa je nema. Pa je tu, pa je nema, ali definitivno ovdje neka, ja bih rekla, božanska pravila trebaju da se dese. Tako da bih ja ovdje rekla da vaša osoba uprkos svemu želi susret i želi razgovor. Da. Hajde da vidimo još neku kartu. Dešavanja, da. Jako puno nedostajete ovoj osobi, znači moguće da osoba ima, ne znam, problem sa nekim zakonima, ne znam, okolinom, kako god, i zato je negdje i ovdje došlo. Ali imate ljudi i osobe koje su definitivno protiv ove konekcije. Vidite ovako, ajde da vidimo, ipak tema nam je ko je tajno zaljubljen. Da, ovdje dobijate, i poruku i susret, i ja mislim da će ova osoba priznati šta osjeća. Ja mislim da vas ova osoba izgubila. Da, vi ste za ovu osobu neko poput anđela, znači jako puno razmišlja o vama. Tajna, mislim, ova osoba baš pati, razmišlja, ali drži se nekih svojih stavova, nekih pravila, ali mislim da neće još dugo. Čak moguće da je započela ova osoba, znači, neku
neku konekciju, ali vi ste ta bitna figura u njegovom životu. Da, kontakt, komunikacija, pa i dogovor za susret. To bih rekla, znači imamo blizance, imamo raka, što imamo još, znači rekla sam energiju koja dominira. Ova osoba, dragi moji, pomalo i ljuta nešto na vas, moram da priznam, ljuta, znači, ali ovdje uz karte sudije, to mi negdje i govori da osoba želi da vam kaže nešto, a šta? Mislim, prosto se osjeća šta da vam kaže. Da vam izjavi ljubav, ja bih rekla. Ali ovo je jako, jako svoja osoba, jako onako osoba koja baš i ne priča o svojim emocijama. Ajde da vidimo. Da, mislim da ova osoba želi da vam se izvini zbog nekih neprijatnih situacija, ukoliko ste ih imali, a po ovim kartama definitivno da. Imali ste ih. Tako da ipak ona smatra da ste vi neko, znači tema nam je takva, da ovo je neko s kim ste imali priču. Sad koliko duboko, ne ulazimo u to, ali imamo kartu koja kaže kralj mačeva, znači na dnu špila osoba koja se povukla iz, definitivno ovdje imamo karmički odnos, kao da u tom trenutku, niti u tom trenutku kad se povukla, ali i sad, vidite, ova osoba neke stvari ne vidi jasno, kao da živi po nekim pravilima. Dosta vazdušna energija, bukvalno sve znakove imamo. Po nekim pravilima, znači jasno. A možda bude i to da želi osoba da vam ukaže na nešto čega vi niste svjesni. Da. Da, definitivno osoba želi da se pokrene ka vama, znači pokret ka vama i definitivno car, carica, već imamo par, tako da su ovdje u pitanju dva moćna karaktera i dve osobe koje su baš onako silne, ali mislim da u tom trenutku niste se snašli u nekom trenutku. Rivalstvo, suparništvo. Postoji neka situacija u životu ove osobe koju vuče nazad, ali neće još dugo po ovim kartama. Da. To bi bilo sve za moju prvu grupu, znači vi već znate, imali ste neku priču ovdje. Tako da, dragi moji, ono što mi je jako bitno za vas, da vi sad ovaj put morate i trebate da postavite neke granice. Ipak ovo su karte koje negdje mi govore da u ovoj konekciji, znači, potrebno je granice, ultimatum da ne kažem, da se postave neke granice. Da. Da ne bi prošli ono što ste prošli. Definitivno. Tako bih rekla, zato što vidim da karte ukazuju na to da je velika bol ovdje bilo. Čekanje i ne znam, suza, zatvorenost, melanholija, kod vas pričam, pa moguće i kod ove osobe. Da. Hajde da vidimo šta kažu ove kartice. Definitivno okrenite pažnju šta ćete i kako ćete dalje, jer vidimo jednu osobu koja da sveta ljubav. Dobro. Da, nešto je ovdje, da ne kažem sveto, ali Bože moj, ne bih rekla i prokleto, ali da, emocija je tu. Romantika, znači dosta plava boja, dosta zelena boja, ipak boje koje negdje označavaju ali ja mislim da ova energija mi se uopšte ne dopada vaša. Jer vi ste nekako davali šanse iznova,
Ali vidite kako, ja bih rekla da ova osoba, sad da se ne lažemo, dolazi u drugo izdanje. Ova osoba živi pod nekim pravilima, zato kažem, morate da postavite jasne granice. Vi za ovu osobu ste stvarno bitni, bitna figura i bitan lik u njegovom životu, bitna osoba, ali mora da se odluči šta hoće i kako hoće. Definitivno ovo je duhovna konekcija koja je prošla Golgotu, ali osoba se vraća. Znači ovdje vidimo osobu iz prošlosti s kojom ste imali neku priču. Čak za neke mogu da kažem da ste bili, ne znam, u braku, za neki manji deo slična poruka. Idemo mi na našu drugu grupu. Uzmite ono što rezonuje, ako se dvoumite, poslušajte obe grupe. Hajde da vidimo. Pozdrav za moju drugu grupu i svi što ste birali ovu karticu, koja je to potajno zaljubljen. Potajno prva grupa nije već tajno, vi znate. Ajde da vidimo druga grupa. Hvala što me pratite, hvala na svakom lajku i kao što uvek kažem, zapratite kanal ukoliko možete i smatrate da treba da pratite kanal, ako ne, Bože moj, to je sasvim normalno i u redu. Ko je to potajno zaljubljen u vas? Ovo osoba je u nekom problemu. Zemljena i ova osoba definitivno je neko ko, ajde izvučem karte, ko bi hteo da se pokrene ka vama, osoba koja je doživjela možda neki krah u svoj život, ali uz broj 9 vidimo kraj nekih problema kod ove osobe. Može to da bude osoba koja je imala problem s financijama, posao ili kako god, uglavnom vidimo da ovdje je reč o osobi koja dosta je onako stabilnost, pored nekih problema koji je ovdje doživjela, znači i ovdje imamo dosta vatrnu i zemljanu energiju, ali imamo vagu. Hajde da izvučemo još neku kartu. Dosta moćne velike arkane koje ja bih rekla da ovdje se dešavaju neke stvari, da ova osoba završava jedan ciklus i ovdje se počinje neki novi ciklus. Da. Na špila 10, znači emocije su prisutne. Hajde da vidimo šta mogu još da vam dam kao smjer koja je ta osoba. Već imamo elementi od vode. Koja je ta osoba? Ovdje je nešto osoba trebala da, znači refleksije. Dobro. Ova osoba definitivno mora nešto da otpušti, nešto da završi u svoj život, ja bih tako rekla, da bi se vama približila. Znači mora sama sa sobom da reši šta hoće i ko hoće. Hemija, strast, znači je tu. Vidimo osobu koja trenutno je u nekim problemima. Postoji neki strahovi, neka neodlučnost, ograničenja, znači kao da je ograničena ova osoba. Ali ova osoba vas voli. Znači, problem je kod ove osobe što ova osoba da definitivno novi početak, da li poznajete tu osobu ili ne, ali da definitivno ovo duhovna konekcija ili konekcija koja je podržana, znači proleće mi je ovdje jako bitno.
tako da bih rekla da ova osoba mora nešto da otpušti, da završi, a hoće u neki bliži period, znači karte koje kažu da se aktivira ponovo, ja bih rekla. Ono što mi je bitno za ovu konekciju, da li poznajete ovu osobu. Hajde da vidimo da li poznajete ovu osobu i da li će preduzeti neki korak. Hajde da vidimo da li poznajete. Proleće mi je jako bitno, konekcija. Problem u samoj osobi, dragi moji. Osoba je neodlučna, iako ima emocije. Ajde da vidimo. Da, mislim da ova osoba jako teško spava. Da li poznajete? Pa da, vidite kako ovdje vidimo da ovu osobu čak možda poznajete iz studentskih dana ili osoba s posla može da bude. Dosta, može da bude i vaš pretpostavljenik ili obrnuto. Uglavnom da, definitivno, ali ova osoba drži neki svoj nivo koji je na štetu i same osobe, ali i vas. Tako da dolazi ovdje do susreta. Broj 17 mi je jako bitan, 13, 16, ja bih rekla da i tokom novembra za neki jako brzo susret, čak možda i dok gledate čitanje. Znači, balansira ona nešto, ali vas voli. Da, dolazi vam osoba definitivno i priznaje svoje osjećanje. Razgovor, susret, znači ovan bik isto imamo, tako da strelac, ribe, devicu, tako da bih rekla da ovdje ono što mogu drugo da kažem za ovu osobu, da je neko ko možda je negdje trebao ili trebala da završi neke cikluse u svoj život. Definitivno da. Ajde da vidimo što ove karte imaju da nam kažu za vas. Ipak dolazi do susreta. Da, osoba kao da je htjela da bude sve perfektno. Romantična osjećanja, ne samo romantična, nego ovdje vidimo i karte koje ukazuju na to da je osoba zaljubljena. Osoba već imamo par ovdje, tako da bih rekla da stalnost i karta ova, jako mi se dobro poklapaju, da bih rekla da ova osoba vas drži na oku, oprostite, posmatra i ono u smislu hvala što postojiš. Možda budi ta priča ovdje koju vidim da je ova osoba koja na neki način, ako me pitate da li poznajete, rekla sam da poznajete ovu osobu, ali šta je ovdje sporno? Ovdje je sporno da sama osoba nema dovoljno hrabrosti za sad. Hrabrosti ili jednostavno su to neke životne situacije koje mora da posredi ova osoba. Da, dolaze ovdje do susreta, tako da šta mogu još da kažem? Mislim da ste vi negdje intuitivno osjećate da ovoj osobi ste privlačni. Ako me pitate da li je ovdje bila neka veza, ja bih rekla za drugu grupu da je ovdje možda bilo nešto platonsko, nešto još uvijek nekako na daljinu, još uvijek neka distanca, ali ne bih rekla da je bila neka priča, što ne znači da nije. Za neke sigurno možda i bila, ali vidim da, sad ne, ja bih rekla da ne, za veliki dio ne. Da, karta koja je sama ispala, 2 puta, ova osoba želi nekako da vam se približi, kao da ono u smislu nisam imao ili mogao da ti ponudim ono što si ti htjela, ili nisam bio dovoljno dobra za tebe,
Ajde da vidimo još jednu kartu. Postoje situacije, jako puno razmišlja osoba o vama, tako da bih, da, ljubav, itekako, druga moja grupa, ja mislim da će vama da svane. Mislim da vam u život ulazi osoba koja je analitički onako posmatrala situaciju i želi da jednostavno kad bude spremno da vam dođe, da se te sve stvari u njegovom ili vašem životu posrede. Na dnu špila budite otvoreni za ljubav. Ajde da vidimo još jednu kartu. Šta možemo da dobijemo? Da, voda, početak. Ovdje imamo vodenu energiju. As pehara. Jako puno emocije. Ja bih rekla da. Vi ste, pa čak mogu da kažem da su ovo srodne duše, blizanački plamenovi, da ne ulazim u te termine, ali definitivno da. Mislim da će ovdje sam univerzum posrediti. Ja bih rekla za moju drugu grupu srećno, jer dolazi osoba s kojom možete da gradite nešto stabilno i nešto što je na osnovu ljubavi, na osnovu emocije, i to duboke emocije, na osnovu nešto što je božansko. Postoji neka situacija, kako god, znači da se ne ponavljam, tako da li poznajete, normalno ovu osobu poznajete, rekla sam kako već, ali to bi bilo sve, dragi moji. Šta drugo da kažem, ovdje mogu samo da vam poželim srećno i da budete i vi i ova osoba hrabri. Znači, sad ako damo opis, ovo je osoba od nekih 35 pa dalje, jako duhovna osoba, produhovljena, jako osoba koja onako može da bude nekad impulsivna, ali vas voli, definitivno. To bi bilo sve za moju drugu grupu, mi idemo na našu treću. Pozdrav za moju treću grupu i sve što ste birali nije ta kartica, ova je, znači ova karta. Vidimo da možda ste već počeli da kuckate s ovom osobom ili ste nekako u toj energiji komunikacije. Hajde da vidimo, dragi moji. Uzet ću ovaj špil. Znači ovdje je kanal gdje ja ne radim po nikakvim pravilima, onako kako mi intuicija vodi. Ovdje prosto osjećam da treba da uzmem ovaj špil i uzet ću taj špil. Tako da uvijek kažem, zapratite me ukoliko smatrate da možete da se povežete s mojom energijom. Na presjeku imamo kartu samoće, kartu tuge. Ja mislim da ovdje je nešto još uvijek znate vi o kome se radi, velika čežnja kod ove osobe, ali i velika tuga. Znači čežnja, kartu koju smo dobili, da, moguće da je ova osoba da ima problem sa zdravljem ili da ima neke obaveze prema nekog člana porodice. Čak vidimo osobu koja je jako melanholična, kao da vi ovdje, da li znate ili ne znate ovu osobu. Ajde da vidimo. Novac, privlačnost, hemija, strast. Vidjet ćemo do kraja čitanja. Ja mislim da će se ova osoba u jednom trenutku odlučiti da se pokrene. Zašto kažem tako? Zato što vidim karte koje negdje mi govore o tome da vi ste za ovu osobu neko ko je nezamenjiv. Znači karta boginje i iznenada, da, možda vam osoba odaje utisak da je hladna, da je dosta onako proračunata i da tu nema šanse da se nešto izrodi, ali tema nam je takva, koja je potajno zaljubljena u vas. Tako da bih rekla da ovdje na dnu špila imamo kartu deteta, kartu lopova, znači kartu, tako da bih rekla da je ovdje
dosta nesigurna osoba. Zašto? Znači, milion razloga ima zašto. Moguće da ima problem sa zdravljem ili neku obavezu prema nekog člana porodice. Hajde da vidimo šta kaže ove karte. Zelena, plava boja, znači da, kod ove osobe vlada neka konfuzija. Neka konfuzija, nesigurnost i ovdje baš bukvalno ova karta i ova karta, znači Neptun, iluzija, konfuzija. Kao da ova osoba smatra, postavlja se u jedno svjetlo, u stvari je nešto drugo. Ajde da vidimo još neku kartu. Da, moguće da ima porodicu ova osoba i jednostavno tamo se osjeća sigurno ili ima obaveze prema nekog člana, rekla sam. Ja bih rekla da ovdje ova osoba bi trebalo da napravi pokret. Jednostavno da novi početak, mislim, osoba koja treba da se odluči da donese odluku. Hoće li da donese odluku, to ćemo vidjeti. Ovdje mi je jako bitna zima. Osoba je totalno u nekoj disharmoniji. Ajde da izvučemo još jednu kartu. Da, jako je nesrećna, mislim, osoba, ali postoji kod osobe neki problem. Sad da ne ulazimo u to. Nije ovdje ego kao problem, ali ono tako to predstavlja pred vama, da je ego u pitanju. Da. Hajde da vidimo, dragi moji, šta ćemo još ovdje da dobijemo. Znači, vidimo jednu, da li poznajete ovu osobu. Ova osoba, ja bih rekla da ne odaje utisak da je zaljubljena u vas. Ne odaje takav utisak, već drži kontrolu, ja bih rekla, iako vas voli, drži kontrolu da vi to ne primetite, ali ne može već, ja bih rekla po ovim kartama, ne može dugo da drži kontrolu. Znači karta da joj nedostajete i da ste i preko potrebni. Tako da, hajde da vidimo. Dete, možda ima problem ili broj 13. Zima. Šta nam ovdje popada? Da, ovdje dolazi do kontakta, do komunikacije. Moguće da je ova osoba izgubila nešto. Da. Ajde da vidimo još. Zemljana energija ovdje jako dominantna. Mada imamo elemente i od vazduha. Ajde da vidimo. Da, ova osoba je neko ko možda stalno putuje, pokreće se, ali je neodlučna. Neki stres je u pitanju. Za neke može da je priča da je ovo nešto na daljinu i osoba je izgubila nešto jako bitno u svoj život. Da li je to posao, da li je to, ne znam, nešto izgubila i zato se možda i povlači i ne odaje utisak da vi ovoj osobi se dopadate. Da. Ajde da izvučemo. Da, osoba vas posmatra, ovan bik. Ali već i ovdje imamo jedan par. Treća grupa osoba vam je jako nesigurna. Znači možda postoji neka razlika u godinama. Ali kao što sam rekla, ovdje će osoba u jednom trenutku da krene ka vama i da iskaže svoje emocije. Ovdje bih rekla da osoba je jako imućna, mogu to da kažem imućna i ne znam da li drži nešto svoje ili kako god, nebitno. Da li je imućna, ako ima u glavi onda je imućna, ako nema onda džaba je sve. Ovo je neko ko je napravio distancu između vas, ja bih tako rekla.
zbog nekih svojih distanci i vi sad se pitate koja je ta osoba. Može da nosi neku uniformu ili bilo kako, znači osoba koja čak, ja bih rekla da ova osoba se raspituje za vas ako nemate kontakt, pošto imamo kartu poruke, znači kao da je jako slab i jako loš kontakt. Da, evo, pričamo o kontaktu i kartu kontakta vučemo. Tako da bih rekla da vas ova osoba kontaktira. Kod ove osobe, dragi moji, postoji i ego, moram da kažem, znači ego, tako da verovatno s razlogom ima, povlači se. Da, poznajete vi ovu osobu, ajde da opišemo malo bolje i malo detaljnije. Ali nemate taj utisak, znači vi se dvoumite da li je to ili ne. Da li se ja ovoj osobi dopadam ili ne. Da li ste imali neku priču s ovom osobom, po ovim kartama bih rekla da ne. Da ne. Nije bilo ovdje priča, ali bilo je neko prijateljstvo, verovatno. Da li je bila neka priča ovdje? Hajde da vidimo. Cigančice uvijek nam daju jasan odgovor. Možda je bilo neko kuckanje, dopisivanje, ali nešto to na kratke staze. Vi negdje i dobijate ono skrivene signale ili osoba vam praća, ali niste sigurni. Da. Jako usamljena osoba. Da, ima ovdje kuckanje, dopisivanje, da, ovdje je definitivno nešto na daljinu. Za neke, ne za sve. Ali osoba se nada, da, jako je tužna i depresivna osoba, rekla sam, ali ona u vas vidi, da, definitivno vidi potencijal da nešto, da, doživjela je ona neki nemil događaj. Kontakt, ja bih rekla da, kakav kontakt? Znači ovdje je pitanje, znači šta će ona da kaže u taj kontakt? Vidimo da i sad imate kontakt. Hajde da vidimo šta će da vam kaže u taj kontakt. Ova osoba, da želi da budete zajedno, mislim, evo. Da je dugo vremena razmišljala i bila pasivna i da želi s vama vezu, ni manje ni više, tako da, dragi moji, posle kiše dolazi sunce, znači i treća grupa mi je pozitivna, malo teška, malo spora, ali ovdje ja po ovim kartama bih rekla da osoba bukvalno u jednom trenutku rešava, ma šta bude, neka bude, ja ću da priznam šta osjećam i kako osjećam. Da. Bukvalno tako. Ajde da vidimo šta ima tarot ovdje da nam kaže za vas. Jako mi je drago. Mislim da treća grupa i zaslužujete obe strane da, kao da jednostavno i vi, vaša osoba, pronalazite oazu mira posle ovih tužnih, neprospavanih, ne znam, noći. Ajde da vidimo. Ovdje imamo bika, ovdje imamo strelca. Da, definitivno ovdje će odigrati sudbina. I to tokom zime, ja bih rekla da će vam osoba priznati šta osjeća, kako osjeća. Osoba je puna emocija, drži kontrolu. Sedam pehara, to su konekcije stare duše, kad se prepoznaju duše. Baš bukvalno i ovdje je tako. Broj 1. Dve moćne velike arkane, tako da bih rekla da i ovdje mogu da poželim srećno. Znači ovdje će vam osoba priznati itekako i ova osoba će vam ponuditi, dragi moji, nešto ozbiljnije.
da se pokrenete zajedno. Već je ovo treća moćna arkana, tako da osoba trenutno se brani nekim povlačenjima, ali neće još dugo. Da. Tako da to bi bilo sve za ovu moju grupu. Da, vi ste na kuckanju, ali onako čisto prijateljski, ništa ozbiljno, ali bit će ovdje ozbiljno itekako. Bukvalno ovdje ste se sreli ili sam univerzum je dopustio da se sretnete da bi i vi i vaša ova osoba nekako pronašli mir. Mir jedan uz drugoga, bih rekla, tako da. To bi bilo sve. Dragi moji, vaša treća grupa mi je drago zato što vidim da ste bili i vi i vaša osoba u nekom totalnom haosu i rasulu. I želim vam srećno. Na dnu špila imamo kartu deteta i kartu zvezde. Mislim da je ova kolekcija podržana. Srećno.